kad sam bio mali, kao da sam u vojsci, tako da znalo se kad se leže, znalo se kad se ustaje i onda oni su mi napravili, da kažem, tu naviku da imam tu neku disciplinu i to mi je pomoglo dosta u svemu što radim. Zdravo svima, danas razgovaramo sa Nemanjom Čorovićem, trenutno jedinim strongmanom u Boru. Zdravo Nemanja. Zdravo. Za početak volio bih da mi kažeš šta je to strongman. Strongman je disciplina snage, odnosno sport snage u kojoj ima više disciplina, gde se određuje jel te, ko je najjači čovjek na tom takmičenju, sad zavisi gde se održava takmičenje. Uglavnom u takmičenju ima 5 do 6 disciplina. Mogu da budu, na primjer, vuča kamiona, mrtvo dizanje, potisak iznad glave, nošenje kofera i tako još. Dosta discipline ima, tako da kad bih morao da nabrojim, trebalo mi dosta vremena. A u kojim disciplinama si ti učestvovao? Ovim ovde u Boru i uopšte u Srbiji što su bili održavani, to su bili vuča kamiona, nošenje kofera, okretanje gume, nošenje jouka, to je, jel te, kao u slovu P, gde ti nosiš na leđa, na ovom takmičenju u Boru zadnjem što je bilo, bilo je 320 kg, to si mora da nosiš na leđa na 20 metra. Šta je još bilo, da, potisak iznad glave balvanom i potisak bučicu. To su neke disciplina koje su pristupačne nama i kojima možemo da raspolažemo. A šta je to powerlifting? Powerlifting je isto sport snage, ali tu se gleda samo statička snaga. Tu ima 3 discipline, to su čučan, bench i mrtvo dizanje. U svakoj disciplini imaš po 3 pokušaja i onda na kraju od svakog pokušaja koja je najteži, to se sabira total. I onda se gleda ko je, jel te, najviše podigao, ko je najjači. Koliko si ti postigao u tom powerliftingu? U powerliftingu nisam odavno se takmičio i dosta sam bio slab, tako da nisam baš opredeljen za powerlifting, više sam strongman, odnosno više sam za strongman. Tako da najviše što sam digao, to je bilo možda pre par godina, da u total je bio nešto smešno, ne bi ni da kažem, ne znam, 550 kg, što je jako smešno. Sad bi to bilo malo više, ali tu treba dosta još da jačam da bi bio konkurentan u tome. A u strongmanu postoje neke kategorije? Koje kategorije? U strongmanu ne postoje kategorije kod nas, postoje van, ima tu koji su ono manji ljudi, jel te, do 90 kusur kila, do 105 kila, ali kod nas ovde nema kategorija težinskih, tako da takmiče se svi, ono, 80 koliko ima kila, pa do 150, nebitno. Da li ti pripadaš nekoj federaciji? Ne, u strongmanu tu samo ta, jel te, kao savez neki, tu on sam dolaziš kako si spreman ili te oni pozovu ako vide da si dobar. U powerliftingu ima, bilo je dosta federacija kod nas, ali sad u poslednje vreme samo jedna federacija je kao važeća, tako da ne bi da zalazim u to, to je već neka politika koju ja ne bi da se mešam u to. Da li postoji mogućnost da odeš u neku drugu zemlju možda na takmičenje? Možda nekad, sad trenutno još sam, što se kaže, mali zelen, ali nadam se kroz koju godinu bit će prilike, valjda. Koliko bi rekao da je ovaj sport atraktivan u Srbiji? Pa ovaj sport je svuda atraktivan, ali zavisi koliko je popularan. Tako da kod nas baš i nije još stekao tu neku veliku popularnost, ali nadam se ono, iz godine u godinu izgleda kao da je sve popularnije, ali treba još tu dosta da se radi, treba da se promoviše to sve. Tako da treba ćeš dosta vremena da to bude popularno i ono zanimljivo široj publici. Trenutno u Boru niko se ne bavi više ovim sportom, osim tebe? U Boru samo se ja bavim strongmanom. Bio je tu još jedan dečko koji sad živi u Beogradu, ali i on ne znam da će da se takmiči više. Tako da trenutno sam samo ja da strongman. Kako se pripremaš za takmičenje? Za takmičenje se sprema uglavnom, znači, trening, odmor i ishrana. Kad sam u tim nekim
fazama pripreme. Imam 4-5 treninga nedeljno. Dok, jel te, što se više bližim takmičenju, to se smanjuje na 4 treninga nedeljno, pa na 3 treninga nedeljno. E sad, eventualno 5-7 dana pre takmičenja se uopšte ono, ne trenira, nego se što više odmara, spava, jede, da se mišić što više oporavi da bi mogo da daš sve od sebe na takmičenju. Znači, ne gubi se na snazi na taj način, što ne treniraš? Ne, mišić raste kad se odmara. Kad bi trenirao svaki dan, mišić ne bi imao vremena da se oporavi od toga i sigurno bi oslabeo mnogo više nego što bi bilo što drugo radio. A kaži mi, pomenuo si ishranu, da li postoji neki poseban režim ishrane? Postoji, sad sve to zavisi ko šta hoće da postigne, nije toliko rigorozno kao u bodybuildingu gde ti moraš da pratiš svaki mikro i makronutrijenat. To su više, ono, bitnije su kalorije, gde ti moraš da jedeš određen broj kalorija da bi imao energiju da napreduješ što na treningu, to i na takmičenju. Tako da, evo, recimo, ja kad sam u pripremama, tu oko 4.500-5.000 kalorija dnevno, eto, čisto da bi razjasnio, prosječan čovjek jede oko 1.700-2.000 kalorija dnevno, pa to može da ti pokaže količinu hrane koju unosim. Da li imaš trenera nekog? Ne, imao sam kad sam počeo, pošto nisam jedan od onih što vole da se prave pametni, da sve znaju, pa sam u početku našao, da kažem, trenera, čoveka koji se bavi o time i koji zna nešto o tome. On je živi u Zaječaru, tu neko jedno selo pored Zaječara, Darko Kalinović se zove, i kod njega sam, ono, u prvih par dana kad sam hteo da se bavim time, otišao sam kod njega da mi on pokaže, jel te, naučio sam dosta od njega što o tehnici, što o treninzima. Tako da, on mi je bio u početku, jer posle sam sam, ono, svoje treninge, kako bih rekao. Znači, iskustvo je dosta bitno? Iskustvo je jako bitno, kao ne samo u sportu, nego i u sve ono što radiš, tako da uvek je bolje da pitaš nekog ko zna nešto o tome, nego da ideš sam na svoju ruku da učiš iz svojih grešaka. A pomenuo si tehnike. Koliko su tehnike bitne u ovom sportu? Tehnika je jako bitna u ovom sportu, prvenstveno zato što težine su jako velike i onda, ono, svaki pogrešan korak može da dođe do pucanja nekog mišića ili, ne daj Bože, još nešto gore. Tako da, tehnika je jako bitna, tehnika izvođenja vežbe, da bi se smanjio, ne da bi se skroz, ono, ali da bi se smanjio procenat povređivanja na takmičenju i na treningu. Da li si ti imao neke povrede? Da kucnem u drvo, nisam neke veće, imao sam neke sitnije povrede, rame, grudni mišić, to su neke mikrofrakture koje nisu bile nešto mnogo strašne, ali nadam se da će tako i da se nastavi. A u tom periodu rehabilitacije imali treninga ili ne? U početku ne, dok se ne smiri upala, posle ja, po mom mišljenju, je bolje da se nešto malo vežba. Tako da ja kad sam imao tu, eto, najveću povredu što sam imao je grudni mišić, te neka kao mikrofraktura, neko manje cepanje mišića, gde ja prvih 2-3 nedelje, možda malo jače, nisam trenirao uopšte. E, posle toga je krenuo blagi trening, to su neke težinice smešno, to je više ponavljanja. To su, ne znam, po 100 ponavljanja u seriji, tokom treninga oko 500 ponavljanja, čisto da što više krvi uđe u mišić, da bi se on što pre oporavio. I to je trajalo nekih, pa šta znam, nekih 3 meseca. I posle toga još, mogu reći, još 2-3 meseca sigurno, ono, progresivno napredovanje polako do onih starih težina i sad već preko toga. Kako se motivišeš tokom treninga? Pazi, motivacija, to je samo izgovor, znači ili hoćeš da se baviš nečim ili nećeš. Ta motivacija, ne znam, meni ne znači ništa, jer ja znam šta hoću i niko mene ne tera da radim to. Ja kad god ne želim, ja mogu jednostavno da kažem neću. Tako da ta motivacija je samo izgovor ljudima da ne idu na trening, recimo, ili da ne rade nešto. Tako da, eto, to je to što ja mogu da kažem to. A kaži mi, pošto si zaposlen, kako usklađuješ posao i trening? Jel ti bude naporno? Sad je mnogo lakše, znači kad sam počeo da radim, znači evo već koliko 5 godina da kažem kako radim, sve sam imao smene od 12 sati.
I, znači, eto i to kad kažu ljudi nemam vremena, to su isto samo izgovori. Ja sam radio 12 sati konstantno i uvek sam imao vremena da odvojim 45 minuta, sat vremena, 2 sata za trening. I stignem i da odmorim i sve. Tako da, evo, sad sam se zaposlio pa radim 8 sati i onda je, ono, dosta lakše, imaš vremena i za trening i odmorniji si, imaš vremena i da izađeš s nekim, malo sam izgubio ja i kontakte sa nekim ljudima, što zbog posla, što zbog treninga, tako da sad je dosta lakše i više se napreduje. Koliko ti je sport pomogao u sticanju discipline? U sticanju discipline nije mi pomogao sport. Tu su mi, da kažem, pomogli otac i majka. Da ne zvuči baš mnogo rigorozno, ali eto, živao sam kad sam bio mali kao da sam u vojsci, tako da znalo se kad se leže, znalo se kad se ustaje i onda oni su mi napravili, da kažem, tu naviku da imam tu neku disciplinu i to mi je pomoglo dosta u svemu što radim. Pre toga si se bavio američkim fudbalom, da. Bio si u Golden Bearsima. Da. Šta si tamo, koje pozicije si igrao? Igrao sam američki fudbal od 2011. godine i bavio sam se time jedno 5, možda malo jače, godina. Igrao sam sve pozicije u ofanzivnoj i defanzivnoj liniji. Znači, u ofanzivnoj liniji centra, levog i desnog garda i levog i desnog tekla. I u defanzivnoj liniji sam igrao noza i endove. Tako da... Je li ti to pomoglo da danas počneš da se baviš ovim sportom? Da, verujem da su oni bili ta kao neka odskočna daska za sve ovo, jer zbog američkog fudbala sam i ja krenuo da idem u teretanu, zato što sam bio dosta slabi s obzirom na moju veličinu, tako da sam odlučio da krenem u teretanu da bi ojačao, da bi bio, jel te, konkurentan u tom sportu i to me je dovelo i do juniorske reprezentacije Srbije i pomoglo mi je dosta u životu. Da li se bolje snalaziš u timskom ili u individualnom sportu? Definitivno u individualnom sportu. Timski sport nije za mene. Bavio sam se i rukometom i američkim fudbalom i ono, nekako mi više odgovara individualan sport jer sam si odgovoran za sve svoje postupke i niko ne može da te sputava osim sam sebe da sputavaš. Koji su tvoji najveći uspesi generalno? Najveći uspesi... Pa najveći uspesi su, eto, recimo, to što sam igrao za juniorsku reprezentaciju Srbije, to je bila velika, velika čast za mene. E sad, što se tiče powerliftinga, tu su bile dosta, ono, federacije gde si ti mogao da budeš, jel te, kao neki šampion, ali ja to ne vrednujem toliko, tako da još trebam ja da radim i za powerlifting i za strongman. Ali nadam se, Bože moj, u bliskoj budućnosti da će da bude malo boljih rezultata. U strongmanu kakve si rezultate postigao? U strongmanu ove godine sam, nažalost, bio četvrti, prošle godine sam bio treći. I tako uvek za neku sitnicu mi izmakne neko bolje mesto. Ali evo sad radim debelo na svim tim slabostima da bi ojačao i da bi najzad bio... A kažeš, još uvek si mlad i ima mesta za napredak. Kad se odlazi u penziju u ovom sportu? Pazi, i tu nema nekih pravila, zato što imaš, recimo, eto čist primjer, čovjek jedan iz Britanije koji ima 50 kusur godine i dalje se bavi time i dalje je jako konkurentan u tome. Tako da, po mom mišljenju, u penziju se ide kad dođe do neke gadne, ne daj Bože, povrede i kad ne možeš više time da se baviš. A na šta bi ti stavio fokus? Šta bi rekao da je najbitnije u ovom? Najbitnije je strpljenje i upornost. Znači, u ovom sportu, ne samo u ovom, ali kad već pričam o ovom sportu, ovaj sport je više kao maraton nego kao sprint, tako da treba dosta vremena za napredak. To znam da si uspeo da povučeš kamion od 18 tona i da si planirao da se prijaviš za Guinnessovu knjigu rekorda. Da li će možda biti nešto od toga u budućnosti? Pa, pravo da ti kažem, ne znam da li će u bliskoj budućnosti, s obzirom da sam vidio koliko košta, recimo, da dođe taj neki sudija iz Guinnessove knjige rekorda, to je, ne znam, oko 600 do 800 eura, što je za mene previše za tako nešto. Tako da možda nekada, ako bude neke humanitarne, u humanitarne svrhe ili tako nešto, nemam pojma, ne ja,
Tako da vidjet ćemo, ali moram još dosta da se spremam. A znaš koliko je trenutni rekord? Pa ima tu tri rekorda za koje su mi privukli pažnju. To je, prvi je za najviše automobila povučenih od strane jedne osobe. Trenutni rekord je 15 automobila. Drugi rekord je za najveće vozilo povučeno. To je neki čovjek isto iz Kanade valjda ili iz Amerike, koji je povukao dva ova vatrogasna kamiona koji su ukupno imali težinu, ne znam, 68 tone. I treći koji zvuči malo, ono, nerealno je najteži povučen avion koji je težak 168 tone. To je rekord, pa ono, vidjet ćemo. A za koliko misliš da si ti trenutno spreman? Trenutno nisam spreman ja još za to, ali guram ka tome, pa ćemo da vidim. Dobro, hvala ti Nemanja. Ovo je bio Nemanja Čvorović, trenutno jedini strongman u Boru.